Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobro došli! Dragi moji, kao što sam i običavala, danas ćemo spremiti gusti džem od jabuka. Jabuke mogu da budu svakojaki, po vašem izboru. Možete čak i promiješati različite vrste jabuka, ali moj savjet bi bio da uzimate kiselije jabuke jer oni sadrže više pektina, odnosno džem će biti još gušći. Prvi korak je da pripremimo jabuke. Ne ljuštimo jabuke, samo da izvadimo sredinicu i semenke, a sami jabuke ćemo da posjeckamo na ovakve kliškice. Tako. Ostalo mi je da završim samo jednu jabuku, zato ja ću da uključim šporet na 9, prostorni sud sa debelim dnom i nalim 50 ml vode, a kad provri dodat ćemo jabuke. Voda je provrela, stišam vatru i sad dodajemo jabuke. Kuvat ćemo ih u poklopljenoj posudi i s vremena na vreme moramo da promiješamo. Kuvat ćemo negdje 45 minuta. Ne zaboravljamo da promiješamo dok ne dobijemo kašu od jabuka. Ima tečnosti na dnu, znači nama ništa neće da prigori. Prošlo je 40 minuta, sve provjeravam. Nikad se ne skladim sa kuhinje kad nešto spremam. Sad provjeravam. Evo, dobili smo kašu od jabuka. Sad ćemo da gasimo šporet. Sklanjamo sa šporeta. I sad ćemo ovu masu da probijemo, da izmiksamo u blenderu. Završili smo drugi korak, to je kuvanje jabuke u vodi. I sad ovu masu moramo da procedimo kroz sito. Ajmo. Uzimamo pomalko, da nam bude zgodnije da radimo. Ovako, sve to da cedimo kroz sito. I tako ćemo da prođemo sa celokupnom masom. Evo šta nam je ostalo. Sad ćemo da počistimo dno sa ove strane. To će biti naš budući džem. Tako, da provjerimo sa svih strana. A ovo ćemo da istresimo na tanjirić. I sve dok se ne završi masa od jabuke. Dragi moji, završavamo treći, najmukotrpni korak pripremanja gustog džema od jabuke. Mog strpljenja je bilo dosta ovoliko da odcedim. Evo koliko džema smo dobili, a evo koliko otpada. I otpada je ispalo 200 grama. Počinjemo četvrti korak, a to je kuvanje gustog džema od jabuke. Dobila sam pirea negdje 800 grama. 800 grama, a ja obično stavljam na kilogram voća 300 grama. Znači, sad ću da stavim 250 grama, zato što slatkaste jabuke. A u toliko kuvanja ću da provjerim i po potrebi ću dodati šećera. Već postoji predivna aroma od samih jabuka. Ipak ja ću da obogatim malo aromu. I ide vanila šećer, po ukusu malko, zato što ja hoću da sačuvam aromu jabuka. I ide cimet. Znam da mnogi vole cimet, a i jabuke vole cimet. I sasvim malko, zato što je to jaki začin, karanfilić. Sad ćemo sve to da promiješamo i da kuvamo na umjereno jakoj vatri od 30 do 60 minuta. Praktični savjet ako smem. Svi smo kuvali džemove
I znamo, na početku oni se kuvaju, a poslije počinju paf, paf, a poslije počinju puf, puf, a poslije mogu i da pljunu, a mogu i da streljnu. Zato preporučujem, uzmite varijaču sa dugačkom držkom. Ne daj Bože da pljunje džem, makar ruke da zaštitite. Dalje se vama čuje kako je već počeo da se kuva džem. Opet čaf, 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 paf, paf, paf. Ali obavezno moramo da promiješamo i obavezno moramo da dotaknemo do dna da ne bi ništa prigorelo, zagorelo. I još jedan detalj, pogledajte. Provjeravamo da li je gotovo. Još malko, možda još 2-3 minuta. Već počinje da pada, nije curi. Još jedan praktični savjet ako smijem. Ako džem bude počeo jako da pljuva, onda vi pokrijete ovako sa poklopcem. Ne potpuno, samo priklopite malko. Kad ste već pristavili džem da se kuva sa šećerom, onda morate da budete pažljive da ako, ne daj Bože, malko da zagori nešto, nema šanse da ispravite taj ukus i morat ćete sve ponovo da radite. Za ovu količinu džema stvarno meni je bilo dovoljno sasvim 30 minuta. I sad pogledamo kako džem pada sa kašike. Gotovo. Možemo da sipamo u tegle. Skuvali smo džem od jabuka. Vidite kako lepo pada. Ovo nije konačna gustina, zato što kad se bude ohladio džem, on će malo da se stegne. Znači, dobila sam 2 teglice gustog džema od jabuka. Imala sam kilogram i 300 grama pripremljenih jabuka i ostalo mi otpada, da kažemo otpada, ništa se ne baca. Ono je kiselkasto, slatkasto i može da se jede bez ničega. Otkuvane jabuke. Predivno. Ovakvi džem možete da koristite kao fil za kifliće kao što sam pokazivala. Možete da premažete palačinke. Možete da koristite za deserte. Možete da koristite za vaše konditorske proizvode. Univerzalni džem. Možete, kad vi kuvate jabuke sa vodom, ništa drugo, pred kraj kuvanja, jedno 15 minuta pred kraj kuvanja, možete dodati zamrznutu ili svježu malinu. Ili ribizlu po vašem ukusu. Jer poslije i onako ide u blender i poslije ide kroz sito. A dobit ćete različite ukuse džema. Probajte, eksperimentišite. I ovo nije džem kao što mi obično kuvamo od kajsi ili od drugih voćki. Zar vas to ne podsjeća na englesku marmeladu koju možemo da mažemo na hljeb za doručak? Hoćemo li da se osjećamo kao engleski lordovi, ladies and gentlemen? Izvolite! Ove teglice još uvijek se hlade. A u ovoj teglice već sve ohlađeno. I vidite kako? Toliko gusto. Nema šanse da iscuri. Sad da vas pitam. Jeste li vidjeli da sam stavila želatin? Ne. Da li sam stavila džem fiks? Ne. Dodala sam pektina kupovnog? Ne. Da li sam stavila konzervans? Ne. Sve je to ručni rad. I nije pretjerano slatko, što se meni jako dopada. Probajte da spremite tako kod sebe nešto kuće, pa mi javite u komentarima. Ja sam sigurna da će se vama dopasti itekako. Onda dođite, bit će još nešto. Kod mene uvijek se nešto sprema.